Pa učiteljica Zora je sigurno neko ko je ostavio dubok trag na celoj mojoj generaciji, a siguran sam i na ostalim generacijama koji su bile i pre nas i posle. Da kažem i to da nas je učila da budemo ljudi, da pomažemo jedni drugima. A znam da je ona velik čovek i pedagog koji je našla načina da nezrelom klincu od 10 godina održi lekciju života koja će ga pratiti ceo njegov život. Stvarala je tu neko zajedništvo u nama. Kada to sada sa 58 godina razmislite o tome, onda shvatite te koliko je važna vam bila vaša učiteljica. Kada je ona bila tu, imali ste osjećaj bezbrižnosti, zaštićenosti i sigurnosti. Ja ću biti učiteljica. Još onda sam rekla, jako sam to odabrala i nikada nisam se pokajala. Samo ime Zora Tomašev pokreće to nešto. Ja, evo ja sad osjećam svoju učiteljicu pored sebe. I uvek sam to govorila i da se pet puta rodim, pet puta bi bila učiteljica. Jako sam volela decu. Učiteljica Zora je izgledala i ponašala se kao prava učiteljica. Naša učiteljica je bila jedna, kako da kažem, mlada, prelipa. I mi smo bili, kad smo bili prvi razred, jako smo je voleli, slušali. Topao osmeh koji će karakterisati, kako god pomene učiteljicu Zoru, uvek prvo to, topao osmeh, lepa reč, lep razgovor, podrška, sve što treba. Kada gledate u nekom sledu, znači učiteljica, razredni starešina, profesora na fakultetu, pa opet na nekim master studijama i tako dalje, kada to sada sa 58 godina razmislite o tome, onda shvatite te koliko je važna vam bila vaša učiteljica. Moj tata je baš rekao, neka ide u školi, tako nije za život, kaže, nije za rad. Žgoljavo, tome zaslužna sam tome što sam takva bila, pa su me pustili da idem dalje u školu. Inače bi na selu kopala ceo vek. Kada je bilo neko okupljanje porodice, uvek bila zadužena za mlađu decu i svi su bili sigurni da je njima dobro, da su oni na dobrom mjestu kad se zabavljaju sa mnom. To je bila za mene velika greška i velika poteškoća posle, a ja sam kriva tome. Jer moja mama mene pitala, ja sam birala. Ali sam videla jednu devojčicu koja je bila u tom mađarskom odeljenju. Imala je one šarane sa mađarskim vezom prstruke, šarane plave boje napred pa nazad. Ja sam rekla, ja ću ići u tu smeru gde ide ta drugačica. Da, pogrešila, pa učila mađarski. Dobro, naučila sam ja brzo čitati. Ali kad ja ne razumem, učila sam ja i reči. I to je tako i bilo. Ja sam upisana i na prvom času ili drugom, ne sjećam se tačno. Pored mene je sedela moja školska drugarica Ksenija Petin, koja je znala oba jezika. I kad je učiteljica počela sa predavanjima, ja sam je malo pa gurnula. Šta kaže? Šta kaže? Na mađarskom je pitala Mitmond. I ona meni prevodi. I posle par puta učiteljica kaže, vas dve nemojte da pričate, a naročito ti. I obratila se Kseniji. I ona kaže, pa učiteljice mi ne pričamo, nego znate, ona vas ne razume. Pa kaže, kako me ne razume? Ne čuje dobro. Ne, kaže, ona ne zna srpski. Ja, pa kako ne zna srpski? Naravno, tu je onda ona kontaktirala moje roditelje. Stiže moja mama sa teškim mađarskim akcentom. Pa znate, učiteljica, ona ponavljaće prvi razred, pa će onda sa generacijom krenuti, pa naučiće jezika. I tu se posle pokazalo ko je u stvari Zora Tomašev. Pedagog, humanista, druga majka. Zaista se posvetila maksimalno meni.
i nije htjela da dozvoli da me na neki način prati to neko obeležje ponavljača. Ali otvarao se u Buškoj gimnaziji jedan bunjevački razred, tako su ga zvali. Gdje se učilo i mađarski jezik se učio, ali bunjevački razred. Šta je meni vredeo učiti bunjevački razred kad ja ništa ne znam, ni bunjevački, a ni mađarski. Ne znam šta sam učila. Ja sam se jako mučila, jako sam se mučila u tom razredu. I onda ja položila sam sve razrede, sve što sam znala da govorim, ali mađarski jezik treba da idem na popravni. Ali evo, zahvaljujući njoj i njenom nesebičnom trudu i nesebičnoj humanosti, radu, posvećenosti, ne znam zaista da... Znači, to su moja prva sećanja na nju. Nisam ja ništa, to je bilo već bombardovanje, nisam ja ništa da položim te popravni. Prvo radno mesto, službovanje mi je bilo Bački Breg. Nisam znala, nisam čula za Bački Breg dotle. E, u učionicu, kad sam ušla prvi dan u učionicu, bila sam ja 19,5 godina. Nisam imala još 20 godina kad sam završila školu. I onda me uvela učiteljica prvi dan škole i uvela me da mi preda njenu decu. Njenu ljubav prema nama smo prepoznavali po tom što je bila tako tiha, prijatna, iskrena i mi prema njoj i ona prema nama. Obzirom je prošlo prilično godina, ne mogu se sećati mnogo momenata, ali generalno mogu reći da je bila pravedna pre svega, a stepen strogoće zavisi od onoga koliko je bilo potrebno. Uglavnom, mi smo je svi jako voleli. Bila je blaga, ali je bila je pravedna. Bila je pravedna. Onako sam bila malo uplašena, ali ja imam tremu dok ne uđem i dok ne počnem. I posle sam ja njih pitala kako se zovu i upoznali smo se. I onako vidim da lepo gledaju mene, ja u njih smeškam se i radujem se eto, mom prvom danu rada. Jako je blatnjevo selo bilo, nije bilo ništa popločano, ništa nije bilo te prve godine, nije ni struja bila. Onda sam morala kupiti čizmice i cipele sam kupila, najobičnije cipele, onako kako to sad naši dečaci nose, takve su. Tad nije postojala čizmica zimski sa krznom, to je kasnije bilo. To je bilo skupo. Onda jednog mjeseca mogu to kupiti, drugog mjeseca sam kupila neki materijal, 1200 dinara metar, a treba mi 2 metra za haljinu. Sećam se njenog glasa. Sećam se njene blage naravi, njenog glasa. Sećam se njene frizure, njenih naočara. I onda pozajmim od mog dede 6000 dinara. Pa ću ja to njemu vratiti, da kupim ručni sat jer ne znam kad mi se završava čas. To mi je trebalo. Nosila je naočar, imala kratku kosu. Sećam se njenih velikih naočara. Uvijek je imala te iste naočare i uvijek onu frizuru pod... A 6000, a plata mi je 6800, a jedan najobičniji ručni sat. I dobro, to se dođe, to mi je bila velika radost i mogla sam da pratim, da dam domaćin na vreme i sve to, da pratim koliko imamo časa i tako. Koliko je ona bila jedna duša od učiteljice koja, apsolutno se ne sećam da je ikada podigla glas ili da je neku ružnu reč rekla nekom detetu. Uvijek je bila energična, uvijek je bila radosna, raspoložena da nam prenese znanje. Bila je uvek zaštitnički nastrojena, blaga, ali opet smo je svi slušali, poštovali i voleli. Školska godina se završavala, dobro pamtim, 13. juna, ali mi nismo mogli napustiti
mesto boravka do kraja juna. I on, šta ćemo? Mi smo išli na kupanje svaki dan. Ujutru ustanemo, skuvamo ručak, pa malo jedemo nešto ili samo ponesemo. Ceo dan smo tamo. Tamo su žene na voda, čista, lepa, providna. Nije bilo zagađeno ko sad što su zagađene vode. Tamo smo se kupali. Žene su na klupčicama prale veš, pa onda i nas malo puste, pa i mi naše operimo na travi, osušimo i nemamo kod kuće posla. A u Bačkom Bregu sam radila sa jednim razredom, bilo puno dece. I prvi razred kad sam dobila, bilo je 49 učenika i ja 50 u Bačkom Bregu. I onda sam njih vodila u drugi razred i onda sam preselila u Tavankut, u Ljutovo. U Ljutovu sam stanovala u školi, desno je, na jedna vrata ulazimo, desno je stan, levo je učionica. I četiri reda klupa, prvi, drugi, treći i četvrti razred. Ona je onda imala četiri razreda kad sam ja išla. Prvi, drugi, treći i četvrti. To nije bilo onda, nas je bilo više đaka nego sad u današnje vrijeme, ne? Tamo sam jako puno radila, jako, jako puno. Bilo mi je teško, ali nije bilo, bilo učenike svega 30 i nešto. Nije bilo preko 44 razreda su nam se delile škole. Jer to je bilo prvi, treći, drugi i četvrti, tako. Jedni su pisali, jedni su čitali, ne znam, ne sećam se baš sve u detalje. Bilo je teško, ali ja sam se tako uvežbala, jer ja se nisam dala da ja nešto ne mogu raditi. I uporedo imala je vremena još i da slobodne aktivnosti, folklor da vodi. I jako smo bili sretni. I čega se ja uvek setim kad se ona spomene, što je vrlo interesantno, i to sam danas pričala mojoj deci, jesu časovi fizičkog vaspitanja. Sećam se da nas je učila da igramo kozaračko kolo u sali za fizičko pre nego što smo išli na letenku u školu u prirodi. Ali uvek me oduševljavala ona kao učiteljica koja je bila u svojoj suknji, u roza džemperu, prsluku koji je bio onako na široke bodove štrikan, tu se vezivao, i njene crvene štrikane patofne. Tačno se sećam toga kako nas je učila te korake. Sad je vidim kako nam drži te časove, 1, 2, 3. Strojevi, korake, sve sam vas naučila. I u dvojno strojce i kad se stavlja da idete u četvoro, u dvoje i prestrojavanje i sve. Ja sam sve vas naučila. Dete je najdraže biće. Prosto svetinja jedna. Dete je veličanstveno stvorenje. Nekad, kad sam ja bila dete, deca su bila željna svega. A sad nemaju toliko želja jer su prenatrpani sa svim njihovim željama. Sve njim je ispunjeno, pruženo i nemaju možda čak i ne cene toliko to oko sebe kao što je nekad to bilo. To je jako velika razlika sada. Mislim da su u mnogo boljem položaju sada deca. Pa, ne znam, i mi smo bili srećni kad smo imali lutku od kukuruzovine napravljene. A deca sad imaju drugo, samo verujem da su i srećni što imaju sve to. Deca su različiti sposobnosti i uvek sam nastojala u radu da
da prosto nateram dete da radi prema svojim sposobnostima. O Zori Tomašev vrlo malo znam, ali se dobro sećam kada sam bio u četvrtom osnovne, kada mi je falila neka ocena za neki uspeh, da sam ostao u jednom trenutku sam u učionici s njom i ona mi je prišla i rekla: "Aco, ja tebi mogu da dam ovu ocenu, to meni ništa ne znači, ali ti je neću dati zato što moraš naučiti da se u životu ništa ne dobija, nego mora da se zaradi." Se sećam da smo svi rado učili, sticali nova znanja, da smo bili raspoloženi da nas ona nešto novo nauči, da je ona nekako svakome pristupala pojedinačno, koliki kapacitet imao, da se svi osjećamo dobro. A nikada nisam tražila od učenika koji ne može, kao onaj koji je izuzetno sposoban, da tražim od njega peticu. To je bila i trojka ili možda i četvorka, velika nagrada. Ali nisam se zadovoljila da ne radi barem za tu ocenu za koju ima sposobnost. Ja tada kao klinac sa prstom u nosu i loptom u glavi, naravno ništa nisam shvatio šta mi priča, ali sam kroz godine završio osnovnu školu, posle toga srednju školu, pa sam završio fakultet veterinarske medicine, pa specijalizaciju iz veterinarske kliničke farmakologije. Zasnovao porodicu, izrodio troje dece, napravio gazdinstvo, obezbedio sebi neki status u društvu i sad sam shvatio da mi niko ništa nije dao, da sam sve to sam stvorio. I onda, sada, kao što sam i na početku rekao o Zori Tomašev, vrlo malo znam, a znam da je ona velik čovek i pedagog koji je našla načina da nezrelom klincu od 10 godina održi lekciju života koja će ga pratiti ceo njegov život. I na tome sam joj večno zahvalan. Ne znam na koji način, ali ja sam to otkrivala, tu sposobnost dece brzo. I uvek sam nastojala da mora dete da radi prema svojim sposobnostima. Da da sve od sebe koliko može. Pa, eto, ostala sam dete sa njima zajedno do kraja dok sam radila. Pa i danas sam još mnogo puta. I danas se volim da igram dečije igre i sa decom. Eto, to je najlepša doba. To je najlepša doba i bezbrižna doba. I sad sam tako, možda sam i priroda u meni takva, da sam ja zadovoljna, skromna ostala i zadovoljna sa onim što imam i koliko imam i što sam uradila. Pa i deca treba da budu. Ja sam uvek volela da obradujem decu. Uživala sam kad su oni radosni, kad se oni nečem raduju i onda sam ja bila presrećna što sam ja to njima omogućila ili pružila da se oni raduju. I kažem da sam bila na dete i sa njima zajedno. Treba da ima prvo ljubav prema svom pozivu, ljubav da voli decu, što je najvažnije, i da deca zavole školu. To treba prvi posao da bude svakom učitelju. Volela sam da idem u školu. Nisam imala strah jer sam znala da me u školi čekaju prijatelji. I ja sam volela da idem u školu. To mi je bila baš velika radost. I stvarno nisam imala strah od ove škole, ali sad ono baš kada je vidiš i ona kad pita, stvarno nisam imala strah. To je dokaz koliki je ona pedagog bila. Da nas jednostavno privoli da volimo da idemo u školu, da nam se ide u školu, a ne da nam se ne ide u školu. Da odiš kad ideš u školu, aha, danas ću nešto lepo da naučim, bit će nam dobro sa učiteljicom Zorom. A ne, danas ću da, ne znam, idem da se plašim na matematici, da se, ne znam, ono, traumiram na... Da nastoji da dete zavoli školu, onda će
kad zavoli školu, zavoli učitelja, onda će to radi ići, neće ni znati kako, šta radi i koliko radi. Znači, mi smo generacija, to jest moj razred, nije imao učiteljicu sve 4 godine, kao svi ostali razredi. Nas je prve 2 godine vodila učiteljica Savka Poljaković, koju smo jako voljeli. Ona nam je onako bila baš neki dobar prelaz između obdaništa i škole. Nekih sticajem okolnosti ona je morala da ode na neko dan, mislim, ako se dobro sećam, porodiljsko. Uglavnom, dobili smo zamenu, koja nam se baš nije dopala. Ne kažem da je bila loša, jednostavno je bila malo strožija. Znala je da podvikne, ali nije znala da pomazi. Tako da smo se malo prepali te discipline, pa nam odlazak u školu više nije pričinjavalo tako zadovoljstvo. Ja sam čak i popustio u školu zbog toga, imao sam traumu od te učiteljice, neću da joj kažem ime. I onda u 4. smo opet dobili zamenu i onda s neba sišla učiteljica Zora Tomašev, koje se sećam, samo jednu reč bi mogao da kažem, blaga. Blaga kao povetarac. Blaga i svojom pojavom i svojim ponašanjem. Ja se zaista ne sjećam da je povisila ton, da je bila gruba, ali opet nekako, opet istom tom svojom pojavom i načinom govora jednostavno je kod nas izazivala poštovanje i poslušnost. Ne sjećam se da je ikad povisila ton, da je ikad vikala, da je uopšte bilo ikakvih problema sa njom. Meni se opet vratila ljubav da idemo u školu svaki dan, recimo. I nama s njima. I znam da smo ono baš dobro prošli. Ja sam bio odličan na kraju 4. Ali, a ne da uđe da mrguđe i da ih odmah kritikuje i da ih... I jako je važno da podstiče decu, da ih razume. Nije uvek ni dete raspoloženo i da istrpljivost da se sačeka. Bilo je učenika kad bi nešto eto nije uradio, nije naučio. Ja sam to njega strpljivo, ali nisam zaboravila. Jer on to morao da nauči posle 3 dana, posle 5 dana, posle nedelju dana morao da nauči. Dotle sam, a strpljivo sam čekala dok nije to dete naučilo što je trebalo da nauči i što treba da zna. Učiteljica Zora je bila vrlo uporna. Zapravo, uvek se trudila da izvuče ono najbolje od nas. A kako je to činila? Tako što nas je naučila da verujemo u sebe, da verujemo u svoje sposobnosti i naravno, kada veruješ u sebe, sve je moguće. Mislim da to dete oseti da njega voliš, pa onda i on voli tebe i svako dete to oseti. Oseti ko njega sasluša, treba vreme da prođe, da se to uskladi sve. Ono što je meni ostalo negde u pamćenju je naš boravak na Letenki. Konkretno, sećam se da sam se jedno jutro probudio sa tim da mi je vrat bio potpuno ukočen i da nisam mogao da pogledam levo. I onda je učiteljica došla, lepo me uhvatila ovako sa svojim dosta jakim rukama i izmasirala me tako da sam u momentu počeo da pokrećem glavu kako god sam hteo i znam da mi je to negde ostalo u sećanju. Bila je vrlo brižna. Bio je organizovan roditeljski sastanak i posle našeg poslednjeg časa i roditelji su se već počeli okupljati u hodniku dok smo mi imali čas i naravno deca kao deca bila je velika graja u razredu i učiteljica je mirnim tonom nas opominjala: dečice moja, molim vas malo tiše, samo ovo da vam objasnim. I onda smo mi dečica naravno malo utihnuli, ali smo posle 2 minuta ponovo počeli da budemo glasni, da bi učiteljica i dalje nastavila mirnim tonom: dečice, samo još ovo da vam kažem, deco moje, evo još samo ovo. Ona apsolutno nikada nije dizala ton na nas i to je bilo apsolutno neverovatno. Pa mislim da su me deca volela, jer ja sam njih neizmjerno volela. Nikada nisam pravila od moje lično dece i dece u učionicu razliku. Jer oni su meni svi bili kao da sam ih sve ja rodila, da su svi bili moji. Svi smo joj bili jednako važni i jednako vredni.
I možda najjači utisak što se tiče Zore, odnosno učiteljice Zore, je bio sledeći. Imali ste, kada je ona bila tu, imali ste osjećaj bezbrižnosti, zaštićenosti i sigurnosti. I to je negde jako puno značilo u vremenu u kojem smo odrastali, koje je bilo koliko toliko lepo i bezbedno do negde do kraja osmog razreda, jel tako, ali značilo je puno u tim prvim godinama polaska u školu. Ja sam se družila sa Mirom Danečić, to mi je bila najbolja drugarica. I nas dve smo sedele zajedno u klupi i učiteljica je rekla moje mami, znate, njih dve mnogo pričaju na času, ali kaže, one su toliko slatke da ja nemam srca da ih razdvojim. Tako da to su dva neka primjera koja oslikavaju našu učiteljicu, koliko je ona duša od žene bila i koliko u suštini ona stvarno bila neverovatna za taj posao koji je odrađivala. Ja sam takav osjećaj imala prema njama i jednu stvar nisam dozvoljavala deci da se naprave važni. Da je on nešto, njegov roditelj je ovo, da je moj mama ovo, moja tata ovo. To je tvoj tata, svaka čast. Tati, tvoj tata postigao radom i svaka mu čast i tvoja mama isto. Ali ti se nemoj kiti tuđim perjem, nego okiti se svojim perjem. Ti postani nešto još i više nego tvoj roditelj, pa ćeš onda biti i poštovani. Moja najveća veština, pa prvo ljubav što sam ih volela, ljubav prema pozivu i strpljenje da sačekam da dete sazri, da prihvati, nije da prihvati školu, da prihvati te obaveze i to je jako važno da ga nisam još više razdraživala i raspirivala mu mržnju prema tim obavezama nego da ih zavoli, da ih prihvati. Međutim, u četvrtom razredu mi se desilo da ja jednom nisam uradila domaći. U radnoj svesci srpskog jezika. I čitali smo svoj domaći i jeli, kako to uvek biva, baš tada me učiteljica prozvala. Ja sam počela da izmišljam to nešto što se trebalo napisati. Naravno da je ona to istog momenta primetila, zaustavila me, pitala me. Malo sam se osramotila, ali nikada više nisam otišla bez urađenog domaćeg zadatka. Niti sam pokušala, ako ga nisam uradila, da to ne prijavim. Znači svaku svoju grešku tada, grešku, propust ili bilo šta, ja prijavljujem. Sećam se jednog učenika, jer učenici kad dođu prvi razred, na klupama im stoji poklon što su dobili. Neki bombončić i onda olovka, sveska ili šta, kad već šta se dogovorimo. On kad je došao i seo je na svoje mesto, kad je seo, on je taj poklon i tu sve šutnuo dole, bacio dole. Bacio, onda još isti učenik, isto u prvom razredu, kad došao sa fizičkog, imao opremu, onda je svoju patiku bacio do plafona i ostala je fleka na plafonu. Jer to ga je nerviralo, ništa nije prihvatao. I to je trajalo par mjeseci da je prihvatio školu i obaveze. I posle je bilo u redu. Da bude voljen, a da i on zna da voli. Da i on pokaže tu ljubav drugu. To da poštuje i sebe i druge oko sebe. Da kažem i to da nas je učila da budemo ljudi, da pomažemo jedni drugima. Stvarala je tu neko zajedništvo u nama. Znači nije bilo, i bilo je i posle časova koliko puta je ostajala da nam nešto pokaže ako nam nešto nije bilo jasno i da nas
da nas uputi u kasniji život i posle u petom razredu kad smo dobili jeli, profesoricu, razrednicu. Ona je uvek isticala da smo jako dobar temelj dobili, da smo dobra deca, da smo... I za mene je uvek skromnost jako važna, ne preterana, ali skromnost je jako... Uvek sam bila baš onako skromna i u radu, i u životu, u svemu. Mislim da je to važno i poštovanje ličnosti, da ipak ceni sebe, a i druge. Svaki čovek ima i dobrih i loših osobina, ali te loše ne treba isticati, nego te dobre osobine još više negovati, pa se onda gube one loše osobine. To više ih poštovati i isticati i pohvaljivati i onda da takav u tom smeru da ide čovek. Učenje, voljela bi kad bi oni mali, prvi, drugi razred, kad ne bi morali da nose kući te torbe, kad bi mogli sve da urade u školi i da ih čeka torba sljedećeg dana, a da kod kuće provedu vreme sa roditeljima i da kod kuće imaju samo knjigu za čitanje, da čitaju. Slobodno mogu da kažem da je ona probudila moju ljubav prema jeziku, knjizi i čitanju i da je uticala kasnije na izbor profesije, pošto sam postala profesor engleskog jezika i književnosti. Učiteljica Zora u stvari nije bila moja učiteljica, jeste životna. Nije mi predavala, ali me je naučila mnogo čemu. Mi smo se upoznale, povezale, uputile jedna na drugu kada sam izabrana za predsednika pionirskog odreda u 6. osnovne. Učiteljica je vodila računa o tome i kad su me proglasili, što bi se reklo, došla i rekla da je drago što sam baš ja izabrana jer me zapazila na našim priredbama kao recitatora. Ako mogu izrecitovati, verovatno će se obradovati. To me još ona učila. Možda baš i nije sve to u celosti, ali ovaj naslov te recitacije je Lastavice. I ide ovako. Ispod našeg krova ima nešto nova. Lastavice mile gnezdo načinile. Veselo cvrkuću, sad imamo kuću, a dok ima muha, bit će nam i kruha. Verujem da će da zvuči neverovatno, ali učiteljica Zora je bila ta koja je zapravo uticala najviše na moj izbor zanimanja, a pre toga izbor školovanja. Imala sam tu čast i zadovoljstvo da budem ta koja će otvoriti Zlatni ključić u prvom razredu osnovne škole. I već tada u tom trenutku, u trenucima kada sam bila jako ponosna na sebe, ja sam shvatila da ja volim reči, a da ne volim brojke. I tako se to samo nastavilo. Upisala sam jezičku gimnaziju i na kraju završila srpski jezik i književnost i ceo život se sada bavim komunikacijom. Nekad su moje deca puno čitala. Mislim da danas deca mnogo, mnogo manje čitaju. Dobro, mnogo što šta mogu da nauče preko televizije, što ranije nisu mogli toliko, ali su više čitali. Jer uvek smo imali parolu, knjiga je najbolji drug. Eto, mogu da ispričam to uvek tog mog malog Stipana. Spominjam u Ljutovu kad sam radila. Došao u prvi razred i ja vidim da on jako slabo vidi. Sad on kod mene, ja s njim tamo slova ščitavamo, ne čitamo nego ščitavanje prvo. I vidim da on ne vidi. Kažem ja njemu, Stipane dušo, kaži tvoje mami da te odvede kod lekara pa ćeš dobiti naočare. Pa ćeš ti
onda bolje videti i lakše ćeš učiti. Da, učiteljče, neću vas da bi naučar izvuku oči, kaže. A to je, to je istina da su stariji ljudi nosili naočare i onda deca stavljaju naočare, uzimaju. I onda da ne bi uzimali naočare, to je bilo izreka kod starijih ljudi. Ne diraj naočare, naočare će ti izvući oči. Sećam se čak i njenih inicijala koje je stavljala naše kontrolne zadatke. Sećam se odlazaka u Dudovu šumu, igranja. Sećam se zvezdica koje je delila za uredne sveske. Njeno š, vrlo specifično š, zvučno kad je čitala bilo šta i koliko me činilo ponosno, ako uzela baš moju knjigu da čita iz nje, iz mog udžbenika, to š. A naročito specifičnog načina na koji je izgovarala reč škola. Mogu da se setim i toga da nas je nekako, da je to bilo jako važno kada smo mi išli za dan armije u posetu vojnicima i nosili im napolitanke i cigare i mi smo pešačili do kasarni. Posebno se sećam pregrada koje smo pravili od đačkih torbi za vreme kontrolnih zadataka kako bi ona zapravo kontrolisala naše pokušaje prepisivanja. Da, jedno od zanimljivijih momenata u prvom razredu je bio taj kad sam odlučio da svojevoljno napustim čas zato što me deda čekao ispred i znao sam da je stigao pošto je zviznuo. I tada me učiteljica pustila, kao što si ti rekla, da se ti toga bolje sećaš nego ja. Bilo je tih anegdota kod deca, ali to mi je nešto najdraže. Aha, pa to je jako teško. To ja ne mogu odgovoriti. Od prve do zadnje generacije se jako, jako lepe uspomene nosim. I ne, imala sam jače generacija i slabije. Bila je jedna generacija kad sam bila u Zmaju. U stvari, bili su mi dečaci inteligentniji od devojčica. I to je ponelo razred, a devojčice su bile vrednije. I onda su se potpuno izjednačili. I to je bio toliko pozitivan duh takmičarski, da su se radovali, ja sam tako ih i svaku generaciju sam tako vaspitavala. Ako je bilo koja petica pala u razred, to je vaša u razredu, to ste svi zaslužili za to, to čuvajte. A borite se da nema slabih ocena i da pomognete. I bili su spremni uvek da onom kome, ako je nekom trebalo, imala sam jednog učenika, ja mislim da je baš u tvojoj generaciji, koje je trebala velika pomoć. Svi su se javljali da mu pomažu i da I mi smo njega lepo izvukli do petog razreda. U petom, ne znam kao, nije više. Vi ste bili podeljeni, nažalost. Eto, to mi je prvi bol bio nanešen. Kad se ja mučim 4 godine, mučim se da napravim jedan divan kolektiv, da se raduju jedno drugima kad nešto uspe, da je to bilo radost cijelog razreda i onda su mi podelili na 3 odeljenja moju decu. A kolektiv je bio takav dobar da sam ja mogla ostaviti njih i oni bi ceo čas radili bez mene. Pa pitala bi, evo sad pitam i te, pitam, šta je ono lepo što se seća iz škole i šta je ono ružno što je ostalo u sećanju. Ali mislim da je to ružno potisnuto sa onim lepim, a šta je to što se seća lepog iz škole?
U nekim situacijama je pokazivala samo tu strogost, recimo na ekskurziji na Đerdapu smo mi mislili da je baš interesantno da iskačemo sa prozora hotela i ona je očigledno imala sasvim drugačije mišljenje, tako da smo to upamtili za ceo život, da ne možete baš sve kao mlad čovjek da radite kako hoćete. Svi kažu školsko doba je najljepša doba, ali zaista kad imate takvu sreću da imate u životu takvog čovjeka, takvu drugu majku, ja samo moram da kažem drugu majku, zaista, zaista sam ponosna što sam njen učenik bila. Zaista me za taj neki period odrastanja i sazrevanja u osnovnoj školi i učiteljicu Zoru vezuju najlepše uspomene. Bilo je trenutaka kada sam ja bila ljuta na moju dragu učiteljicu Zoru, a to je, mi smo u to vreme strašno mnogo nastupali, pravili smo kulturno-umetnički program, nekoliko puta godišnje nastupali smo svuda, čak i po domovima penzionera. I tada se nekako to delilo, taj program delio na dva dela. Jedan je bio posvećen narodno-oslobodilačkoj borbi, a drugi deo je bio posvećen lirskom stvaralaštvu i najviše Jovi Jovanoviću Zmaju. I naravno, ja nikada nisam učestvovala u tom lirskom delu programa, jer je učiteljica procenila da zbog mog glasa nekako meni mnogo bolje idu ove narodno-oslobodilačke pesme, sve za domovinu s Titom napred, to je bilo glavno. I tada sam se zaista, zaista ljutila na nju, jer sam nekako htela da budem kao i sve ostale devojčice, a ne da budem dečak. Međutim, naravno, vrlo brzo sam shvatila da je učiteljica bila potpuno u pravu i da je izabrala zapravo ono što meni odgovara. Više se ne ljutim. Šta bi im poručila? Da budu vredni, da budu poštari i da vole ljude oko sebe sa kojima su u kontaktu, da se nikada ni sa kim ne posvađaju, jer ja u životu nemam nikoga s kim ja ne govorim, a poznajem ga. Nemam nikoga. I da budu zadovoljni, a da ipak imaju svoje ambicije, ali ne po svaku cenu, da neka i budu ambiciozni, ali ipak zadovoljni koliko mogu i kako rade, i da poštuju ljude oko sebe, i to će ih činiti srećnim. I da imaju svoju porodicu, nek vole svoju porodicu. A učiteljima da vole svoj poziv, da budu strpljivi, da razumeju decu. I da vole svoj poziv. Ako ga ne vole, neka traže neki drugi posao. E, ovo je već pred kraj mog rada, bližio se kraj, i učenici napravili album jedan dragoj učiteljici za uspomenu 4. B razreda. Od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba, to su zapamtili. Pižurica Aleksandar, dobar je bio. Aca. Želim vam mnogo sreće i radosti u životu i da još mnogo srećnih godina proživite. Hvala što ste nas dobro učili za ove 4 godine, Pižurica Aleksandar. Ja to ništa nisam znala kad su oni to radili. Ispod klupe su slali jedno drugima. Nebojša, moj Nebojša. Hvala za sve godine što ste nas učili. Ali on je morao u prvom razredu da već stoji kod vrata spakovan i prije nego što čuje zvono. Bo njega deda čeka. Za sve vaše strpljenje i ljubav, za sve vaše
prolivene suze za nas, jedno veliko hvala, pa bilo je, mogu reći da je bilo i suza. Nekad sam bila i kritikovana što sam uvek sa vama i tako, da vas mazim i takve stvari, ali nisam. Ja sam vas volela i pružila koliko god sam mogla, jer sam se ja radovala da se vi radujete. Ali nisam vas mazila, morali ste učiti. I tražila sam onoliko koliko možete. Mnogo sreće i lepih trenutaka u životu. Želim vam Jasna Uzelac. Jasnac. Ja, ona je jako dobro branila u rukometu, bila golman u rukometu. I posle još se bavila sa tim sportom. Jako je dobro branila u rukometu. Puno sreće u životu i u radu. Želim vam Panevski Nenad. E, Nešo moj, malo je bio onako stidljiv, povučen, malo smušen. Učio je tako srednje je bio učenik, ali golman boljeg nije bilo. Penale je tako branio da je to neverovatno. Za sve što ste učinili za nas, veliko hvala, Ksenija Nađ. E, Ksenija moja, tvrdoglavica moja. Jako je bila tvrdoglava, ali ja i umetnička duša. I završila je likovnu akademiju i radi kao likovnjak. A ovdje su oni. Eto, tu je ceo razred sa učiteljicom. Puno deca. Jedno lepše od lepšeg i jedno bolje od boljeg. Tako su mi slatke bili. To mi je posljednja puna generacija, 4 godine. Onda sam još posle tog radila 2 godine, prvi, drugi razred i otišla u penziju. Dobila sam ovo priznanje pokrajinsko za izuzetni doprinos u oblasti društvene brige i socijalističkog vaspitanja dece. Onda sam dobila još jednu pokrajinsku najveću nagradu, Kurir Jovica. Ja sam dobila oktobarsku nagradu grada Subotice. Bilo je tu još nagrada sindikalni, još pohvalnica i tako. Sve je to meni bilo i drago, ali mi je još draže kada me nisu moji učenici zaboravili. Kažem, vrlo dobro se sećam da smo je veoma poštovali i da smo svi ostali u veoma bliskim odnosima nakon što smo nastavili neke druge faze svoga života. Ali ono što me maksimalno ispunjava jesu moji susreti, mogu reći, moji, lično moji kao odrasle osobe sa našom učiteljicom u posljednjih par godina. Dan danas kada je sretnem, ja istu energiju osjećam od nje i jako se obradujem i ona se obraduje meni, pretpostavljam i svima, svim svojim đacima. Neko ko se vrati u Suboticu posle 20 godina života u drugim gradovima, ona mi je dalje jedna onako svetla tačka koje se vrlo rado sećam. I... Znači, imala sam sreće da imam takvu učiteljicu koja nas je tome naučila, pa se mi družimo kao osnovna škola. Eto, to sam joj želela da kažem. Da je to još draže nego ova priznanja. Mislim da sam ispunjena u životu, ali još želim da doživim praunuče, eto. Praunuče da doživim, mada imam puno godina, ali to mi je još želja. I da mi sva deca moje, i deca i unuci budu zdravi, i da živi zdravi i da uspeju u onome što žele. Eto, da to bi eto, da budemo što duže na okupu još da sam, da i ja još eto to doživim još malo.
pionirska čestitka. Poštovana učiteljice Zora. Draga naša Zoro, sretan 90. rođendan od tvog prvog, drugog i trećeg, četvrtog B razreda iz generacije 1971. Zahvaljujem vam se ovim putem za sve što ste nas naučili i time doprinili da danas budemo ovo što jesmo. Draga moja najdraža učiteljice, iskreno vam želim još mnogo lepih i veselih dana. Šta mogu poželjeti jednoj osobi koja je od mase generacija napravila fantastične ljude? Draga učiteljice Zoro, želim da vam čestam rođendan, poželim još puno godina da proživite. Obećavam da ću se uvek sećati vas kao najbolje učiteljice, vašeg osmeha, glasa, vaših naočara, ljubavi i pažnje koju ste nam pružali. I na inicijativu naše drugarice Saške Erdeg da vam ovo bude jedan poklon i sećanje naše na vas i vaš rad koji ste uložili da bi mi danas postali ljudi. Nadam se da ćete se prijatno iznenaditi kada budete primili ovaj naš poklon. Draga učiteljice Zoro, želim vam srećan rođendan, dug život i dobro zdravlje. I hvala što ste me budili svaki čas. I da će vam ovaj poklon koji ćete dobiti pokazati koliko ste voljeni, koliko ste cenjeni. Od mene samo toliko da vam čestitam rođendan i to je to. Puno sreće, zdravlja i da se još puno puta vidimo na moru i zajedno plivamo. Gospođo Zoro, sretan vam rođendan i nikad vas neću zaboraviti. Moje učiteljice Zoro, želim vam srećan 90. rođendan i da preplivate još puno, puno kilometara na moru. Izvinjavam se što sam ponekad bila nestašna, mada znam da vi to nikada niste zamerili. Želim da poželim učiteljici Zori srećan rođendan, puno zdravlja, sreće. Draga učiteljice, želim vam najsrećniji rođendan od svih. Želim vam mnogo dobrog zdravlja i da svakoga dana imate bar jedan razlog za osmeh. Radujem se što sam bila vaš đak u jednom od najlepših doba u životu, đačkom dobu. A vi ste u njemu ostavili neizbrisiv trag učeći nas najvažnijim lekcijama. Da budemo pošteni, iskreni, odani, napredni, istrajni i radni. I zato vam veliko hvala. Našoj dragoj učiteljici za njen rođendan od razredne zajednice Bulka, njene prve generacije. Sretan rođendan učiteljice. Ajmo tičati. Za nas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Zori rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i sretna nam bila. Živela, živela i sretna nam bila. Bravo. Kažu da bi se oblikovali mali ljudi, potrebno je veliko srce. Draga učiteljice Zoro, svojim velikim srcem, toplinom i ljubavlju učinili ste moje odrastanje i školovanje posebnim, obojili ga najživopisnijim bojama novih saznanja, snovima, otkrićima, malim uspesima i velikim pobedama. Još važnije, naučili ste nas da se međusobno poštujemo, pomažemo, stvaramo drugarstva za sva vremena. Čak i kada ste želeli da delujete strogo, vaš blagi pogled iza naočara bio je naše sunce u učionici.
Komadić vaše topline ponela sam sa sobom da me zauvek greje. Me podsjeća na veru koju ste imali u nas i podržava da dosanjam sve moje snove. Najdraža učiteljice, srećan rođendan! Draga Zoro, draga učiteljice, pošto smo se nekako upoznale, zbližile preko recitatorske sekcije, možda jedan stih kao čestitka od mog jako dragog Mike Antića, koji kaže: ako mi život krila skrati i sneg u oku počne da veje, znam, bar se neću pokajati što sam umeo da se smejem. Želim vam da se smete bar do stote. Da imamo prilike i da se snimamo i da se vidimo i da se izljubimo i još jednom da se stisnemo. Onako jako, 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 jako kao što smo znale za svaku proslavu dana škole. Ljubim vas i volim beskrajno. Draga učiteljice, želim vam od srca sreću da vas prati svaki dan vašeg života. I želeo bih moje učiteljice Zori da čestitam 90. rođendan, da nam živiš još dugo, učiteljice. I sve najbolje. Srećan rođendan, vaš pionir. Draga učiteljice, želim vam veoma srećan 90. rođendan. Da uživate još dugo i da zajedno snimamo sljedeći film za vaš 100. jubilej, zašto da ne. I sada bih samo htio da učiteljici Zori poželim srećan 90. rođendan. I pre svega želim da se za 10 godina ponovo nađemo i da svi zajedno proslavimo vaš jubilarni 100. rođendan. Da ste nam živi i zdravi još koliko god Bog da. Ja sam kazala ko meni malo ružnije kaže, a ja njemu lepše. Zor. A ne znam, ja u Zoru najslađe spavam. Ne znam, to mi ne ide baš uz mene, jer nisam rano ranilac, ne volim. Da, i najslađe spavam u Zoru. A Biljka i Ružu jako volim, Ružu. Najviše volim Pile. Malo Pile. Malo Pile, to bi je najmilije. Dobro sam činila drugom, pa i meni se dobro dobrim vratilo. Ja to sam tako nastojala, da mi se dobrim vratilo.